Ljudi, nekako sam ušao sam u stila brainrot. Ovo su moje brainrotovi, inače koje ja imam. Ali sam skontao da izlazi samo najbolje brainrotovi. I ovo ovde. Secret Lucky Block. Tako da kupuj. I skontao sam kada ga kupiš, vidjet ćete. Ja sam otvorio. Gledao sam poslao spota. Kad kupite neki Lucky Block, odmah vam otkud ovih. I ljudi, otkud meni ovo ovde, ja ne znam šta se ovde radi, neki je admin, brate, šta je ovo? Ništa, ja ću se spremam da otvaram Lucky Blockove, jako sam spreman, znači jako sam, nemoj ba, od kada sam mi pričao srpski? Brate, sad ću te lupim sad. Što nemoj da otvaram Lucky Blockove, hoću da otvaram Lucky Blockove, da ih nisam otvorio, brate. Ukleti su. Pa šta ti pričaš o gluposti? Nemoj se mi pobegao. Dođi, moj omiljeni brainrot, dođi. Nema mesta u bazi. Nema veze, ne pitajte me ko je ovo lik, ne znam ja. Ko je ovo lik, sve mi kaži mi pa onda neću da otvaram Lucky Blockove, kaži mi, molim te. Ajde, to je tvoj drug. Jer ovo neka slina tvoj drug. Neću ništa da pričam, ali idem na otvaranje Lucky Blockova, tako da ne znam zašto admin plus. Pa sve mi nisi rekao zašto si mi dao admin plus, brate, hoću da igram, brate. Iznenađenje, hvala Semi, sad ću da otvaram Lucky Blockove. Ko je za ovo? Da sam ti kažem. Ne vidimo. O, pod hotspot. Naravno ću njega da brati. Dobar je. Idemo sad ovaj dijamantski. Ovo bi se više svidao za Luku. A za Lunu onaj Candid. Pa da li je ovo moguće? Ma prodaj. Prodaj, brate. Gini trebamo šutinija, brate, ne žalim. Da imamo. Mati ovaj, ali bi prošao. Mogu da idem neki brainrotovi i da dam njima. Šta je bre ovo? A nemam mesta u bazi. Imam ka. A da. Otkud mi je ovaj, brate? I otkud mi je 6-7 fuse? Da, to sam ja stavio, pošto nisam bio sasvim otkud ovo i otkud ovo od prethodnijeg update-a. Sad ću ja počnu neki update, Stings event. Gledamo ga. Bože, da se čuje kakav je to event. Sad ću ja, brate, da vas banujem sve. Moj privatni server. Ništa, još ne znam što ću kupiti. Pošto imam mnogo ovih brainrotova. I sad ću da kupim. Baš sam spor kada ovo. Šta imam da kupim? Server lak. Ma ne, server lak. Sad ću ja prodati sve brainrotove. Ću onda da otvaram Lucky Blockove. Ja, da li je ovo dobro sve? Da li je ovo dobro što ja radim? Ne, ništa. Provat ću ovog 6-7-a. Ja, moj omljeni 6-7. Ne! Ja, 6-7. Moj 6-7. Ćao ovaj. Ćao Garama, ja ovo. Volao sam te Garama izmeš. I ti me ne zanimaš, tebi ću ja prodam. I tvoju braću, brati. A nemoj, ali možda ti donesemo mnogo para. Ajde napolje, bre. I pare da mi donesete nećete. To.
Je, prodao sam ih, ali ovo ovdje. Kako će nju baš i lijepo, to bi mogli, ono, Los Lucky Blocks bili. Kupim Lucky Block, ali ja ne idem na mapi i vidim da su se stvorili Lucky Blockovi, brate. Sad sigurno nisu, brate. Što je samo kažem, brate, a ne suncu biti poljubim. Kada puknem prstima, sada upravo, cijela baza ima da bude sa Lucky Blockovima. To je Semi, molim te mi spavno Lucky Blockovi ako nije problem. Semi, znači, naravno, okreni se ba. Zašto se okrenem? Ja mogu da ustanem, brate. I kupi sam. Jao, Semi, brate, kad me izazvaš tako, moram da trošim Robuxe, brate. Neću Robuxe, mnogo malo Robuxa imam. Mnogo. Kupuj, bre, troši sve Robuxe. Kupujem na sranje, brate, i ovako ništa ne mogu da... Sve me što sam napisao, kupujem, vidipice, nije ni bitno. Čekaj samo da bacimo ovdje magiju. Već nije na magiju. Aj, kupit ću to, šta mi znači, ali ću ga kupim. Da me smaraš, da neće. Boli mi briga. Samo znači. Pravit ćemo se kao da ovdje nema ništa. Ja, duguješ mi nomac, treba da baneš paketi. Vidimo neki Lucky. Samo da nije mitik. Neće jedan zahvalnje. God. I tu dobijemo onaj kad zove. Kaneloni, Dragon Frutoni, ne znam. Semi, pa možda mi kažeš ko je novi update, brate, hoću da znam, brate. Ti si ovdje stavio drugi update, ne znam nijedan koji. Možda mi kažeš ko je novi update, ako nije problem. Ne. Semi, šta sam ja to čuo sad upravo od tebe? Nećeš da mi kažeš, dobro. Sad idem kod tebe u onu tvoju bazu, sad će da vidiš. Možda mi isključiš ovo? Brate, klikam na žešove. Kada ovo ovdje ovako piše? Ja sam ušao i sada mi je pisao na Discordu. Uđi u moj server, vidjet ćeš tamo šta sve ima. I ušao sam i vidio sam šta sve ima. Brate, bukvalno... Ti se hurko ne izlazi na traci u običnom serveru. Ovaj server je lud. Tako da kupujem još jedan. Ja normalno, pošto je lud server da kupujem, brate, ja nisam normalno. Hajde. To mi reci, to mi kaži. Nešto dobro. Hajde, esok se kola, bada. Što? Špageti toaleti, bre! I ovdje se vršimo vidu. Ne želim više da snimamo. Brate, nikad sreće nemam, brate. Nikad, brate. Ajde, brate. Ajde mi je Lucky Block. Sad sam barem vidio Lucky Block i to admina. Prošli put nisam vidio Lucky Blocks. To je običan admin. A ono šta ću tu dobiti? 6-7 ako ništa drugo, brate. Pojenta je samo da ovako tu okrenete se kao ovo i samo napišete u chatu. Like. Vip sam. Mila nije ostavio like. Milane, šta čekaš? Ostavi like! Brate, ključuje bazu. Zašto sam dobio mitik, brate? To mi najgluplji brainrot na svijetu. Nisam teo mitika, brate! Brate!
Milane. Aj se mi sad napiši, Milane, ti si glup. Nemoj, šalim se, nemoj se da napišeš, brate. Nemoj, brate, da napišeš to, brate, neću da vređam fanove, brate. Šalim se, Milane, ako ima neki Milan ovdje. Nisam mislio istinu. Nije istina, to znači, nije istina. I sad ću kupiti još jedan Lucky blok, evo. Kupujem Lucky blokove, neko hoće. Sad ću kupiti i za kasno sebi ću potrošim skoro sve Robux. Znači, sve Robux ima potrošim. Kupuj Lucky blokove, ništa te ne interesuje. Ništa me ne interesuje, samo kupit ćemo za sad 2, leti. Ja ovo kažem, kupit ćemo za sad 2, za sad... Kupit ćemo 10, a ja kupim 2, leti. I ništa ne bude, leti. Skonto sam, kada je na ovom mjestu se kolo ustane, onda ti pane špageti to leti. Pod hotspot. Pod hotspot. Jedini bolji brenrat od ovih ovdje. Moram da se pozdravim sa ovim, brate. Nemoj da ih prodaš. Zašto ne? Brate, sve mi dosadni su. Ovaj mitik Lucky blok kako je vodroti i crven, brate. Lucky blok je uvijek crven. Joooo, sad znam šta ću da radim. Znam. Neko šta će da se desi onda. Da će nagrada dobiti biciklet Lucky blok. Ajde bre, kupi. Ja sam mislio da nemam pare, a imam 360 novca. Sada ćemo da kupimo jedan secret Lucky blok jer vidimo da li će. Što? Aha. Da li će, pošto je ovdje ovaj, da padne on. Ako padne on, ja ne znam, brate. Ako padne on, ja ne znam. Stvarno. Padne on, brate, ja ne znam. Dobro, klipa, mislim da sam ću vidim.